Ma ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas opet igramo Mazgun. Tu je sa nama opet moj drugar Stefan. Stefkec. Tu si, dobro. Hvala Bogu, tu si. Za početak odmah ćemo... Dobro, ljudi, zakočio sam video, bio zbog nečega, ništa važno, tako da, Stefane, možemo da krenemo. Pa ti mene nisi složio. A sad ću. Zato idemo invent Nisi lobby. tu kao. Idemo. Pešao. Idemo, odmah, ja imam play dugme. Ko će prvi to? Ne znam. Dobro. Piši. Bolje pitanje Evo ga jes. i Vuk. Ni. Izgleda igramo Piši. protiv. Pa izgleda. Da, ne izgleda nego igramo protiv. Tačno. Okej, okay, izvini Stefane, to sam bio ja. Double kill sam napravio. Ja imam za sad nulicu. Hoću da vidim koliko ću da imam. Izvinite ljudi. Ja sam napravio najdičnim kill. Ne, tu da imam ne. Prosto ništa. Evo, malo se, ima tu nekoga. Uj. Nema ih nigde na mapi. Aha, vidim ih. Negde ih vidim. Evo ga. O, Stefane, tu si ti. Ali dođu vam. Pa vidiš da imaš jaču pušku. Uzet ću nož da čisto imam. Uzeti ja snajper. E, ljudi, ja probao nožem da ubijem nekog i eto šta se desilo. Pa vidim. Desilo se apsolutno ništa. Dobro, sad imam i nož i moju dragocenu jaku puškicu. Čekaj, ima tu nekoga, a? Nema. Nema. Ovde. Mapa ništa mi ne govori. Mapa mi ipak nešto sad govori. O, joj, Alas. Alas je tamo. Pim. Jesi ti to bacio bombu? Valjda, nemam pojma. Neko ubio samog sebe, bože dragi. Dobro, ne znam. Da? Šta si rekao? Neko ubio samog sebe, Pa bacio ja ti bombu. skinem 1000 u Ma Heltovi. nije to bre, ne kažem ti ja tebi za to, nego neko bacio... Šta? Brate, 80! Brate, dragi, ovo je bila baš glupa runda. Brate, kako? Kad pre se završi, bok.
smo izgubili kako smo ubili samo 61 put. Misliš dobili 61 bod, 6 ljudi ubili. Pa da. Ja sam 11. level postao, idem da otvorim jedan boks, Stefane. Dobro. Ja 40, neću kupiti za ovaj boks, ne da mi se... Gdje ti otvaraš taj boks? Aha. Ali ovdje imam tek početnik. Dobili smo za masku koju, naravno, nemam. I da vidim da li ja tu masku nekako mogu čak i da kupim. Zašto mi, baš mi se sviđa, kao što je ono bilo. A mogu, kupit ću, oću, kako da ne. Imam ovu, bože dragi. Ovu isto, bože dragi. Ovu, što je ovo? Dobro. Ali ja ću da nađem onu masku koju sam ja vidio. Ne to, nije ta maska. Ova maska. 400 košta, ja imam samo 70. Ništa, bio sam kupovao skinove, tj. Bio sam puške bojao. Stefane! Ne, što sam ušao u profil. Stefkit? Zašto neće? Lano, neće. Aj ti napravi pa me nazovi, jel kako već? Evo, sad sam se joinio. Ne želim klikćem play, ne smem. Ne. Dobro. Ja ne mogu da klikćem play. A ja sam kliknuo. Ne. I otišao u rundu. Odlično, izaći ću sad. Nije mogla gora mapa. I još opet da igramo protiv. Ba čekaj. Vrate, aj i ti izađi pa onda idemo odmah opet. Ja ne znam kako da izađem. Aha. Vidiš onda. Ajmo idemo odmah. Dobijemo isto, ako bude isto, pravo... I'm serious right now, bro. A ne, veze. Idemo mi zajedno. Aj, daj makar mi to reci, obraduj me. Šta? Ma igramo zajedno, znaš kako. Ne. Steffi! Mine Stefan has rip. Uf, ko si igra tu s bombom ovdje? A ti si, srboljube! Mapa je mala, tu je problem, nemaš gdje se sakriš. Nije se da mi lik spušt ovaj... Ponežio s bombom, a? A! Kako si ružan? Kako sam ja prošao, mene niko nije vidio doslovno. Odlično. Pa brate, ovaj lik je ko haker. Ja nemam helta više. 9 helta imam, sad sam se healovo. Hvala Bogu, idemo još da se healamo. Neko roknu, ne znam. Odlično, imam pun health, sad samo da... Ima da izgubimo, to znam. Ne, zašto se puni puško u najgorem trenutku? Idem ja. Niješte su... S dve strane me napadi kako... Da se odbraniš. A. A! Kako se rokaju? Pa di bi se sam roknuo s bombom nego... Š
Što ti skrivaš liče? Evo igri se malo s bombom. No. Ti se skrivi. Da, pobio sam se. Ali ovo neću. Ali zatim. Ljudi, fal nam još 51 bod i... Pa ima šanse, brate. O, jeste sad! Zbacio bombu 20 metara niže. Sad trebamo... Ali ima neko tu, a? O, ima. So, Stefan. O, Hlero. Što, Freddy Stefan? Bio. Ajde, ah. Arr! Evo igrajte se malo s bombama. Evo bio samog sebe, da, bože dragi. Ja sam napravio 2 mega kilo. Evo pa ovo odlično, fal nam još 7 bodova i gotovo. 3 kilo sam napravio. Ivi. Ti si... Samo zašto neće da se ubaci. Ti si drugi bio, imao si, naj... imao si 10 kilova, ja 8. Idemo sada, ljudi, odigrat ćemo koji prošli put još 2 runde maksimalno, tako Stefi? Stefane, mogu odmah da krenem? Da. Hvala Bogu. I njocaj se na i svijetoga duha, amin. Da budemo zajedno. E, ovo je za, ovo je za snajper. E... To. Nismo. Jesmo. U kojoj ste ekipi? Pa ako tebe crveno, evo, pucam tebe. Pa zato što ima iz... Ista maska, jedan lik. Nista maska, ova ima kao zove na navlačanje, ja nosim ovako, vidiš. Ajoj! Ova mapa je, ova mapa je ti je za snajper, odeš negdje gore i rogaš sa snajperom. Da sad vodite. Realno da izgubimo... Imali ste bolju ekipu, tako da, ono... Heal. I koristim se već drugi... A jeste! Ja sam tu ubio. Znači, bio sam tebe, da. Pa nisi mene ubio, brate, bio svoj, mene neki drugi. Ja sad... Ja jedini imam 0 kilo. A bok te! Heal, heal, heal mi treba. Ja ću ovdje čučnuti, sakrit ću se, malo sam se sakrio, uf. E, ovo ima snajper pa me rokno. Aha, tu si se sakrio, Stefane. Stefane, pa što se sakrivaš baš tu? Znači da, da te neću primetiti. A ne zna gdje da se sakrijem, a da vas mogu ubiti. Pa bećete, ali ne vezi. Imaš jedan kill. Baj. A, brate! E, tako mi treba. Što, pa ne vezi, malo da se poigraš. Bombicu. Spy Among Us. Oh.
Dobro. Pobedit ćete Fulham 38 bodova i gotovo. Onda igramo još jednu i možda zapravo budemo odigrali još jednu. Da si pušali će. A ja bih volio da odigramo još dvije zato što nismo u ove zadnje dvije... Uopšte onda... igrali. Da. Dobro, vidjet ćemo se. Vidjet ćemo, idemo u Stefan, o, možemo odmah, idemo. Dobro, defeat odigrat ćemo zapravo ljudi još dve. Misliš još jednu? Ne, dve. I ajmo, kada će runda početi, ajmo! Evo ga. Odlično, kako lijepo, ano, juh! To zajedno smo! E, Miho, konačno. I zagustio sam ti. Vataj, imaju snajper, brate, nije fair. Imaš i ti. Čuva tebe tvoj brat. Ja moram bi ubaći jednu bombicu. Što bre? Connect. Alo, baci nam u bombe. Gde? A! Tu je. Još tri helta proživao ljudi. E, ja ću, hoću. Baš ću. Double kill. Izađi! Lik me sa snajperom skinu. Ko? Ali zato je njega niko. O! Prekasno vidim i onda završim na onom mjestu gdje je... I ne treba, imam 0 kilova ja. Nije prva runda sa 0 kilova. Ljudi, koliko sam ja putao, ovo je bio igru pa 0 kilova ima u rundi. Nije prvi put. Brati, Stefane! Aj koristi ti snajper, pa lakše da ih roknemo. Sakriješ se negde. O, ja, brate, pa oni će nas izbušiti. Neće, ovaj jedan lik, znaš kako ih je skinuo. E, ja double kill sam napokon napravio. Evo, vatajte, poigrajte se malo, deco. A! E! Miho, koliko ti imaš kilova? Kilova, 2. A dobro, onda smo zajedni. Tvoj Miha. Aha, onog tamo. Neko, uf, tamo su tvojice. Defeat. Odlično, idemo da odigramo još jednu i... Tu ćemo onda... Da, tu ćemo stanemo. Zaigramo kolo. Brate, jas, možemo odmah smo krenuli već. Da pitaš samo Fred. O, Freddy Fazbear. Igramo zajedno. U home upu. E, brate, dođu ti pokažem. Popri se tamo gore pa možeš snajperom da igra. Ovde. Možeš snajperom da rokaš. Gubimo. Predivno. Ne
klika, ja sam rok na jedan klika. O ne, ovdje su spanovi. Ja. Nije dobro, nije dobro, nije dobro. Headshot. E sad je okej. Sada, gledaj, brate, kako ih vodimo. A! A pobjegu je... Imaju... A jeste! Mi... Ubio ga ja s bombom, malo. Je prošao kroz zid. E, brate, ja ga bombom. Ja imam ljudi, moram da koristim ovu pušku, nestalo mi metaka. E, ti liče. I ovaj lik ima snajper, mega kill sam napravio. Trebamo da ovdje čuvamo teritoriju. Aha! Stefane! Šta? Bili me napali, ali ja napravio mega kill. Dolazim. Daj Miho pomogu. Dolazim. A, kako sam. Aj. Sa način svi se skupimo tamo. Moram ga rokačit odavde. Neko me bombom ubio. Moj ubio mene bombom. A nije. Nije moj. Nije moj. Koliko ti kilova imaš, Stefane? 3. 3 kilo, ja 5. Snajpera me roknuli. Jao, izjednačeno je, nije dobro. Dobro je zapravo. Kako izjednačeno? Bilo je izjednačeno. Koji sam kill napravio. Killo. Ja, double kill, ja uradio kill sa bombom. Moramo da ih pobedimo. Ajmo. Au. Gde si ti pošao, liče? Gde begaš? Gde begaš, a? Nemo beganja. Kod nas beganja nema. Da, nema, ja ga bombom, ja ga vijam i ubio ga bombom na kraju. I... Ja sam... To! Viktor. Dobro, ljudi, ovdje ćemo nas zaustaviti video. Ako vam se svidio, bacite like i sub. I pozdrav!